I dobar dan drugari, veliki pozdrav od tatka i sinka. Kao što smo vam običali u nekim prošlim klipovima, evo konačno na red je došao naš legendarni Playstation 2. Po meni najbolja konzola. Evo sada ćemo vam i pokazati naš Playstation 2. Evo vidite kako izgleda, evo, evo ga ovde logo Playstation 2. Evo kao što vidite ima dva USB-a, ima mini. Evo slot za memorijske kartice. Jedan džojstik, drugi džojstik. Kao što vidite ovde ide disk. Ovde se Sony uključuje, isključuje, resetuje. Na ovo dugme se izbacuje disk. Evo pokazat ćemo sa zadnje strane. Evo ga Sony sa zadnje strane. Ovo se isto vadi, Ovo vam služi da može da ugradite modem za internet ili takođe može da stavite isto i hard disk. Evo, ventilator za hlađenje, kabel za napajanje, ovde se ovaj strujni adapter uključiti i isključiti, znači napon. Evo ovde da povežete televizor i ovo je digitalni zvuk, optički digitalni zvuk kabel. E sad šta je zavrlo zanimljivo kod ovog Sonya? Ovo je Sony bukvalno neuništiv i nepoderiv. Evo, logo PlayStation 2, vam pokažemo. Mi ovaj PlayStation imamo, verova ili ne, 20 godina. Znači mi 20 godina koristimo PlayStation, ovu dvojku. I stvarno je, ali je bukvalno neuništiva. Još uvek učitava diskove iz prve. Ne kući, ne baguje. Da, i još jedna stvar, takođe, verovatno znate, evo šta ima ovde, evo, vidite, čita običan, običan CD, DVD, DTS, Dalby, digital zvuk i disk kombat. Takođe, isto možete da slušati preko Playstationa, možda ubacite i običan CD, to verovatno znate, možete da slušate muziku. Kao što svi znate, u preko 150 miliona primjeraka je prodavam PlayStation 2, to je najprodavanija konzola na svetu. 2000-te je ova konzola izašla, počela da se pravi, evo još radi, znači 21, evo sad će 22. godina, vidite kako smo ga očuvali kao novi, pogledajte kako je očuvan PlayStation, znači stvarno smo ga čuvali. E, sada isto jedna vrlo bitna stvar, zbog čega snimimo ovaj klip, ne samo zbog Sonya, evo kao što vidite imamo i džojstike, dva komada, I imamo još jedan, znači imamo još jedan džojstik, novu kutinu otvoren, evo je legendarna, od 64 megabajta memorijska kartica za Playstation, koja služi da kada igrate igrice, da memorišete, kad napravite recimo kreirati igrača, da memorišete tako, pošto u, u to vreme moglo samo pomoći ove memorijske kartice, kao što vi pogledat ćemo, ja vidite, ona se stavi ovdje u ovaj slot ovako, odma ispod je džojstik i onda rešiti igru. Takođe šta je zanimljivo kod ove kartice što ste mogli isto da ubacite pored još jednu recimo karticu. I sad vaš drug recimo igra igricu i na jednom delu se zaglavi i vi ste mogli tipa pomoću bukvalno da kopirate s ove kartice na drugu karticu i onda on kad tu karticu kod sebe ubaci ubaci taj CD isti koji igra može da nastavi igru tu, taj deo koji nije mogao da pređe, ako ste vi prešli, znači da nastavi da igra dalje. Eto što se tiče mojske kartice. Evo, također smo uzeli i nov HDMI kabal, evo, s vama. pokazat ćemo vam HDMI, pogledajte, nov kabal u kesici. Znači, uzet ćemo za Playstation 2 da ga prikačimo i imamo zaista mnogo, mnogo igrica, pokazat ćemo vam da se podsjetimo malo Playstation 2 -ke. i za kraj, kao što smo običali šta je vrlo zanimljiva stvar. Pa zanimljiva je stvar u tome, evo pogledat ćemo, evo vidite, ovo je HDMI adapter, tako je. Znači HDMI adapter koji smo kupili preko AliExpressa košta nekih 400-500 dinara, ali o, č, u, o čemu se radi? Pa pojente priča o tome da pomoću ovog HDMI adaptera možete da vaš Playstation bukvalno pretvorite u da mu pretvorite sliku u 720p, znači rezolucija bi vam bila nekih možda tipa 800 puta 600, prava rezolucija, znači kad pustite na, na televizor ili već monitor na što puštate, ali dobra je pojenta priča što gurnete mjesto onih starih činčeva, evo ovo gurnete u Sony, i ovde kao što vidite gurnete HDMI kabel i spojite s televizorom, s tim što koristi dodatno napajanje, ovo napajanje kao što vidite stavite u adapter i gurnete jedan od USB od sony I šta znači, automatski pretvarate vaš PlayStation u bukvalno savremenu, sadršnju konzolu, znači da možete da prikačete na sve televizore, da igrate novije, bez problema, i kažem vam, slika vam je dobra, isto imate u podišćenjima, kad uključite Sony, da prebacite sliku na, imate kao, na one RGB i imate još je jedan dodatak, vi zaboravili ste kako se zove, i znači automatski u prebacite samo na taj drugi dodatak, i kažem, automatski slika, on vam pokazuje sliku da vam je 480p, ali slika je zaista, zaista, zaista je mnogo oštra, mnogo je bolja, znači, oštrije slika, boje su boje, i tako dalje, i tako dalje, znači, evo još jedan ovaj kabel ćemo pokazati, znači, preporuka svi koji imate Playstation 2, ako zaista želite da pretvorite vaš Playstation u saremenu konzolu i da se podsjetite nekih starih dobrih igara, ovo je zaista preporuka, Znači za ovaj kabal Evo staviću ga ovde da vidite još jednom I to bi bilo to Drugari od Tatka i Sinka Ostavite like, takođe subscribe Znači kao što smo rekli Evo snimit ćemo neke igrice, uskoro pokazat ćemo vam To bi bilo to Pozdrav drugari, ćao